To, ali ono možda što mi je najbolji indikator da je to, ne znam, da mi je to malo sve nonsense, upotrebit ću onaj pristojen, jeste da je nakon mjesec dana ili mjesec dana od tog prijave za silovanje, ti već imaš urađen scenario i ispao si svim novinama. Tako nešto. Rane, traume silovanih žena su ozbiljne. Na kraju krajeva ne može me neko dva put silovat. Dva put je već odnos, ja to tako zovem, i bilo ko normalan. Druga stvar, silovat možeš nekog, ali taj neko se mora dobro, znaš, može biti fizičko zlostavljanje, maltretiranje, sve, pa onda da nekog siluješ, a ne da ga... Tako, ne znam, tako da je to, i onda vidim sad, ne zna se ko je treći, ima već, kažu, kladionice, ima raje se i zajebavaju, možda i ne zajebavaju, ko je treći i sad, pa ko je četvrti i tako, ne znam što da kažem, ovaj, znaš, ono, ima varijanti, ljudi imaju istopolni, vaki, naki, pa i oni bi zbog uloge svašta nešto uradili, da dođu i da budu s nekim, pa kasnije to, ne znam šta je, naš onaj, pa i Severina je to šatro, ovaj, s jahte je neko pustio snimak, jest, koji sam i ja sad, rođen u Luksemburgu. Kako da ljudi imaju potrebu, pa poslije